zamolio bih Miroljuba da ozbiljno razmotri sledeće pitanje. Miroljub govori da pre braka nije smelo biti polnih odnosa. Kad pričam sa svojim djedom, a on mi uvijek prepričava kada je bio mlad kako su se nekad čobani i čobanice dok čuvaju stoku u planini bez nadzora roditelja, naravno, razumete? Deda kaže da je poseban razlog što su danas oni njegova generacija tako zdravi. Upravo to. Da napomenem, to nije slučaj... Aha, dobro. Šta vi mislite? Znači, tvoj deda, pošto ti imaš 15-16 godina, tvoj deda ima, znači, negde oko 60 godina. 60, 65, možda 70. To je bilo vreme komunizma. Kad je tvoj deda sa čobanicama, ovo što kaže Sale... Ne, Sale samo čita. Sale samo čita, Sale nije pročitao. Znači, to što je tvoj deda sa čobanicama radio, to je bilo posle Drugog svjetskog rata kad je komunizam uleteo i razvalio državu i narod. Razumeš? I to što je tvoj deda radio sa čobanicama, koje nemaju majku, a ni tvoj deda nije imao oca i majku, očigledno, jer su mu dopuštali da to radi. Zato smo mi danas u sosu u kome se danas nalazimo. Mi danas beremo plodove toga što je tvoj deda radio sa čobanicama, dragi prijatelji. Tako da tvoj deda je mnogo pametan i ako budeš sledio njegov primer, dobro ćeš da prođeš. Tvoj deda ima sigurnu penziju, tako, sve mu je potaman, tako, srećan, bilo dobro u vreme Tita. Tako da, tvoj deda bi trebao se pokrije ušima i da ćuti, razumeš, da je blej i da se ne bruka, razumeš, ali danas u ovom svetu polupanaca, kad se pričaju takve stvari, oni su i bravo majstore, tapšu ga po ramenu. Tako da tvoj deda je junak kad dođe u kafanu među dijabolike, kao što je on, koga budeš slušao, dobro ćeš da prođeš. Naravno, doktor Stanković se ne slaže sa ovim mojom elaboracijom, on voli takve priče i on kaže da može umereno. Znači, sve ispade Sale voli. Sale voli umereno. Mislim, ne voli, ali odobrava. Možda postane predsjednik Svjetske zdravstvene organizacije, pošto umereno.